Kada govorimo o tim rezultatima, i ona i svi oni koji se razumeju u život ovde na našem prostoru ističu izuzetno uspešne rezultate javnih preduzeća. Malo je gradova u Srbiji, o tome smo vi i ja često govorili, koji su ostvarili, koji imaju takve javne preduzeća koja su postigla takve rezultate. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, kao i toplana, je osim brojnih poslova koje je završio tokom godine, nastavio da radi jedan veliki projekat sa KFE koji ga izdvaja i karakteriše po pristupu i ozbiljnosti. Na samom početku ću vas zamoliti da onako generalno, za 2016. smo rekli da je najbolja Pirotska, Boban Tolić je rekao najbolja za komunalac, Neša Đorđević je rekao najbolja za sportski centar. Šta ćete vi kazati? Bane Kostić je rekao najbolja za direkciju. Pa ja ne bih upotrebio reč najbolja, ali ako kažemo najbolja, ostavljamo malo prostora za neke sledeće godine. Svaka godina mora da bude bolja nego prethodna. Znači, evo, godinama, 12 godina se već trudimo da budemo bolji, svaki put bolji nego što smo bili u nekom periodu, znači 2015. 2014. godine. Da bi bili bolji, moramo da imamo stalne investicije, moramo da radimo na sebi, moramo da radimo na organizaciji, moramo da radimo na odnosu prema potrošačima, znači mnogo aspekata je ovde koji treba da se uzme u obzir kada govorimo o poslovanju javnog preduzeća. Ovo što ste vi u uvodu rekli, nema mnogo gradova, opština u Srbiji koji su poput Pirota, ja bih se svako usudio da kažem da nema nijednog. Po mnogo čemu, znači po stabilnosti u politici, po poslovanju javnih preduzeća, po stabilnosti budžeta naše lokalne samouprave, znači bilo koji parametar da se uzme, mislim da mi ispunjavamo sve evropske kriterijume ili bilo kakve koje neko hoće da nam nametne i mislim da smo po mnogo čemu stvarno najbolji. Ova kuća je deo, vi kao prvi čovjek ove kuće, deo sveukupne politike naše Pirotske koja je bila uspešna. Hoću da istaknem to da ste timski delovali, da ste se dogovarali na koju ćete stranu. Upravo tako, ovo je, kažem, na kraju krajeva posledica i nedugoročno dobre politike poslovne, kako lokalne samouprave, tako i svih javnih preduzeća. Ako imate loše, jedno dobro javno preduzeće, ostalo loše ili loše stanje u lokalnoj samoupravi, onda to nije to. Znači ovde očigledno da se radilo timski, da smo se dogovarali, da imamo jednu ispravnu politiku koju vodimo godinama i naravno sve je to dalo rezultate. Kažem, rezultat da sva javna preduzeća posluju naravno pozitivno, da imaju mnogo investicija, da na kraju krajeva sve to se vidi na terenu, znači sve te investicije naši građani mogu da vide, nije to prazna priča kao što je to kod drugih. Ne bih, kažem, da se poredimo sa drugima, ali sva ostala javna preduzeća u Srbiji pre svega imaju egzistencijalne probleme. Ne primaju platu, nemaju para za investicije, nema ulaganja. Na kraju krajeva, čak i ako jednog dana neki novac kod njih dođe, oni ne mogu da nadoknade ovo vreme koje je proteklo. Znači, treba još mnogo vremena da rade da bi, kažem, došli na neki nivo. Meni je drago, kažem, da sam na neki način deo ove priče ili ove ekipe i eto da radimo u jednom gradu koji je poprilično uređen. Čini mi se da nekada ovde u Pirotu nismo svesni šta sve koliko vredimo. Koliko vredimo. U situaciji sam da veoma često se viđam sa drugim direktorima vodovoda, komunalnih preduzeća, pa ljudi nam često čak i zavide ili uglavnom kažu, ma lako je vama u Pirotu, vi ste dobri, vi dobro poslujete. Pa nije to lako. Trebalo je mnogo truda i mnogo odricanja i mnogo energije da bi došli do tog nekog stadijuma, ali eto, drago mi je, bolje znači da nam zavide nego da nam žele.